Nemačka kompanija Hans Grohe uložit će u novu fabriku slavina u Valjevu 85 miliona evra. To će biti i najsavremeniji proizvodni pogon te kompanije u kojem će biti zaposleno više od 1000 ljudi. Početak izgradnje planira se za 2022. godinu, a puštanje u rad za 2023. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da će ta nemačka investicija doprineti da ljudi ostanu ne samo u Valjevu, već i u Lajkovcu, Ljigu, Osečini, Kosjeriću, Ubu i drugim okolnim mestima. Hans Grohe je za ljude koji eventualno ne znaju najpoznatiji proizvođač u celom svetu kupatilske i kuhinske galanterije, dakle sve što vidite od česmi, tuševa, sve što je najbolje što stiže iz sveta je Hans Grohe. To je jedna fantastična kompanija koja dolazi sa juga Nemačke, iz Baden-Virtemberga, iz Crne šume i mnogo sam srećan što su izabrali Srbiju. Da biste videli koliki je značaj i kakva je ovo pobeda za Srbiju i koliko je ovo važno za celu Srbiju. Hans Grohe ima svoje proizvodne kapacitete samo u 4 zemlje. Nemačka, logično, Amerika, logično, izbog vlasništva, Kina i Francuska. Srbija je 5. zemlja u kojoj će Hans Grohe da proizvodi. Valjevo je 5. mesto u svetu gde će se proizvoditi kupatilska galanterija pre svega i kuhinska Hans Grohe. Do novembra sledeće godine biće završena i brza saobraćajnica Lajkovac-Valjevo, kaže predsednik Vučić. On naglašava da je danas dogovoreno da država uloži još 16 miliona da se urade dva dodatna kilometra koja će brzu saobraćajnicu spojiti sa industrijskom zonom u Valjevu, jer je to potrebno pošto će mnogo kamiona dnevno tim delom prolaziti. Ukupna investicija Hans Grohe je 85 miliona, ugovori o podsticaju su 15 miliona, ali da samo imate u vidu i pre nego što u potpunosti otvore svoje kapacitete u Valjevu, mi ćemo kroz samo poreze i doprinose da dobijemo više para od toga. Ali mi smo zemlja koja gleda u budućnosti, koja zna da kad dođu Nemci i nemačke fabrike, oni ne dolaze tu da budu na 5 godina, oni dolaze na 50, 100 i više godina. I zato smo računali na generacije koje dolaze, da naši ljudi u Valjevu mogu da planiraju budućnost i za sebe i za svoju decu, i zato sam beskrajno zahvalan našim nemačkim prijateljima što su izabrali Valjevo, što su izabrali Srbiju. Ne znam da svi ljudi razumeju, mnogo veliki, mnogo važan i mnogo dobar dan za našu zemlju. Predsednik izvršnog odbora kompanije Hans Grohe, Hans-Jürgen Kalmbach, rekao je da je to najveća investicija u istoriji te kompanije koja postoji 120 godina. This is a historic milestone for us. Ovo je za nas istorijska prekretnica jer će predstavljati našu najveću investiciju u 120 godina dugoj istoriji kompanije. Zadovoljstvo nam je što ćemo srpskoj kompaniji poželjeti dobrodošlicu u našu porodicu. Namerno kažem porodicu jer je to u potpunosti duh osnivača naše kompanije Hansa Grohea, koji je postavio njen temelj još 1901. godine. Hvala srpskoj vladi na ukazanom poverenju i na značajnoj podršci u izgradnji novog proizvodnog pogona u Valjevu. Nemačka kompanija Hans Grohe godišnje ostvaruje više od milijardu evra prihoda od prodaje. Osnovni proizvodi su tuševi i slavine, a posle 120 godina poslovanja danas spada u vodeće proizvođače sanitarija u svetu. Nova fabrika u Valjevu prostiraće se na 130.000 metara kvadratnih.